Dobro jutro, dobri ljudi. Oktobar u Beogradu, nakon što smo juče i prethodnih dana palili klimu, ovoga jutra ponovo grejanje, vraćamo se u sakoje. Ja sam i duge gaće pripremio, Srđa, evo ga i on se spremio prema tome. Vidovdanski. A, vidovdanski. Vidovdan. Sad smo malo slušali ovde, pa... Pa i nas ponelo. Lepo pevaju deca. Divno, lepo. Da. Ovde kod nas da ste videli prava vidovdanska atmosfera. Srki i ja se spremamo da uđemo u studio. Ova deca lepo ovde pevaju kod Nensi. Uvodi ih naša koleginica Danijela iz Dveri. Danijela iz Dveri. Dverijanka. Srki i ja ispred studija. Sva presrećna, da. I kaže Danijela, naša draga koleginica, kaže, ajde malo da čujete prave srpske muzike. A mi kao da smo se... mi neki izrodi. Na, vi izdajnici da ajde čujete. Ajde malo da čujete. Vi Šolakovci. Ne. Kaže, Srki, evo je naša Danijela iz Dveri, rođaka Boška Obradovića. Sad mi ulazimo, ona za nama viče, debežite, debežite. Debežite u program. Ne. Da. Da, da, mene malo puca ovo Vidovdan i to na... Sve nas puca, nema šta. Da, na boj na Kosovu, znaš. Ide, da, da, očekiv... digli ruke od Kosova, digli ruke od svega. Mrvica je težak 200 kila, ova kamera snima, Nevena probija, naprednjaka je mnogo, nas je malo. Sve je. Eto šta je naša vizija. Dakle, 28. jun, jedan od najzanimljivijih datuma u našim životima, u našoj istoriji. Svašta se nešto izdešavalo na taj Vidovdan, jel? Počev od kosovskog boja, a tek posle smo imali razne Vidovdane. Jel deše na Vidovdan... I Milošević okupio milijon građana na Kosovu. To je isto bio Vidovdan. Eto vidiš. Jeste, to je bilo na 600 godina kosovske bitke. Ne čujem dobro. 1989. Tako je. Tad je sve počelo. Kad se samo setim. Još se nije završilo. A još traje, majko moja. Evo, deca njihova, mislim, politička deca, Vučić i Dačić, nastavljaju ono što su Ćalci radili od te 89. na ovamo. Da ja stadoh ti produži. Bukvalno je tako. Oni su se sad malo kao, malo su drugačiji šatro. Isti su, samo su druga sredstva borbe. A sredstva dobijemo od Kineza, ko što si vidio. Traže nam Kinezi kintu nazad. E, pa naravno. Neće da nas puste, jel? Pa za ovaj sveti dan da nam tražite pare. Danas bi trebalo da se vadimo na sve, da kažemo, pa danas je Vidovdan praznik, ne radim. Imate vi neki praznik u Kini? Pa znate vi koji je nama važan dan. Klista dinala, nema nazad. E, po čemu vam je važan, zbog čega vam je važan Vidovdan? Imate li vi neko svoje viđenje šta je tu sve bilo važno? Taj isti čovek dobri koga si pomenuo sa Gazimestana je isto na Vidovdan otišao i put Haga. I to se desilo tad, baš na Vidovdan. Jeste. Tako da svašta još tu nešto bilo, podsjetite na slobodno ovoga jutra, pošto su naši mozgići malo već onako... U jesenjem raspoloženju. U jesenjem, potpuno smo u oktobarskom raspoloženju. Podsjetite nas malo šta se to još dešavalo na Vidovdan i šta je vama to važno. E sad, druže moj, Vidovdan, ne Vidovdan, Skupština mora da zaseda. Da. Mislim, i zaseli su, evo juče su im davali 40 dana. E, evo 40 dana. Preko 40 dana. Od kako je počela ova maratonska sednica, na kojoj je juče ponovo bila prisutna premijerka Ana Brnabić. Tu je naravno bio i Bratislav Gašić. Opet... A nije sve vreme bio. Ja sam nešto kad god vidim, pogledam u Skupštinu, nema ga. Da, negde je furno. Onaj majstor koji ti dođe, ostavi alat, pa kaže idem samo da naplatim kod ovog prethodnog i samo da uzmem nešto, pa ga nema ceo dan. I više ga ne vidiš, tako je. Juče smo imali još jednu fantastičnu izjavu premijerke Brnabić i to je već sad onako jedan niz. Dobar, pa ja rekao Srkiju da ovoga jutra pokušamo da se setimo najluđe izjave Ane Brnabić, a toliko je toga bilo od septembra na ovamo, od kako je počela sezona, šta nam je premijerka sve pričala, šta je sve izjavila, kako se sve ponašala, gde je se sve blamirala, kakve je sve priče pravila. Evo poslednje, ovo što je rekla juče, kaže ovako. Da nije, imamo i video, ali nećemo je puštati. Zaista mi je mnogo, mnogo teško da je slušam. I juče sam onako mučio se sa Skupštinom kad je ona. O da. Juče između ostalo... Palo premutavanje. Da, ali opet moram da je čujem jer...
Ona kao je predstavnik izvršne vlasti, da li... kako god to nama izgledalo. Ona, njena obraćanja imaju tu neverovatnu istost ovaj, u sebi. De... Koliko ponavljanja. Ne, mislim, ona... ja ne mogu da razumem, nismo čuli ništa, pa onda opet je pita Miki Aleksić, ajmo ponovo, da ste bili, gde ste bili, mislim, nisu se upisali u knjigu, ne, kako je rekao ovaj ono? Nije rekla na kraju da se nije upisala. Ja nisam čuo, ako je neko čuo, možda sam ja nešto propustio. Na, ne znam, koje je ovo pitanje Mike Aleksića po redu? Pa kažite, jeste li se upisali ili niste? Ja nisam čuo da ona rekla jesam ili nisam. Kako pobeže ovo? Ne, vi hoćete da kažete da meni... Ne mogu da je, ni imitiram, ni da je gledam. Vi hoćete kaže, da kažete da meni nije stalo do dece. Ma čovjek te pita, jesi li ili nisi se upisala u knjigu žalosti i nemoj da drvljiš kamenje. Ili što reče Jovanova, vi pitate da li se upisala u knjigu utisak, a ovo je žalost. Knjigu utisak, Jovano. Ajde, ćeš. E, juče Ana Brnabić na sve to kaže da nije podignut helikopter, ta beba bi svakako preminula. To je vezano, dakle, za onu aferu pad helikoptera. Ona je pokušavala, između ostalog, i to da objasni i bolje da se ne vade. Jer ti znaš zašto Srđane majka tuče dete? Nešto se kocka, nego zato što se vadi. Pa smo hteli... A što bi rekao predsjednik, vaše čedo, tucite ga po dupetu ili ga pomazite po glavi. Super mi je, Brnabićka juče kaže... Šta god je pitaju, video se onda stalno priča, ja sedim već ovde 9 dana, kod je bitno koliko sediš tu, bolje da nisi sedela ni jedan minut, ništa korisno nije stiglo sa tvoje strane. I onda je rekla, pored svih obaveza koje imam, ja razmišljam, koji bre obavez? Jedino što ne stižeš kod Marića sad dok traje skupština. A to je obavez. To je glavna stvar. Da ispričaš, ali dobro, pričat će na RTS-u 2, ajte. Ali ona priča sat, ona kad uzme reč, ona priča sat, ničega. Apsolutno nula treba bodova. Tu, zamisli njoj kad su rekli ti moraš najviše da pričaš. Po što da vrti nešto? Ne, druže, priču, nije vrti. To njoj teško. To su ti ljudi koji... se čude. Ali kad im daš takvu priliku, da, hoće oni. I to je ono jedno logoreično izbacivanje reči što ti kaže stalno u krug. Ona, primetio sam svaku svoju rečenicu, bar jednom ponovi. To je nevjerovatno, to mora da se čita u mladosti, pa, knjige. Brutalno. Brutalno da se, sa sve kolokvijalnim izrazima, uličarskim ponašanjem, setimo se da je rekla ovom čoveku da je govnar. Rekao je Miki Aleksić pre neki dan, kako se obraćate meni, potpuno mi je nevažno. Vi ste mene prošli put opsovali i da. Više nemamo šta. Možete, šta hoćete, znaš. Ja verujem da dok Miki priča, ona je u fazonu. Pa sigurno. Pa ti čuješ šta dobacuju ovi dopre ponekad? Čuje se, da. Koje su to psovke, koje su to... Sestru i ovo... Da, da, sve, i sestru iz Novog Sada, i ono, da, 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 i babu, i dedu, trgovce, i sve na tačinju, Bože me prosti. Da, da, nije... I onda je odlično juče pitanje postavljeno, ključno pitanje u parlamentu. Eto, Miki Aleksić stvarno se proslavio sad kao... predlagač u ovoj tački, istovario ih je onoliko i juče ih mi je postavio jasno pitanje. Da li ste vi normalni? To je jednostavno, ali i najteže. I rekao, ja ne znam kako ovo drugačije da vas pitam, pošto je rekao, evo, ponovo ide zadruga 7, i da znači, vi ništa niste razumeli od ovoga što... I onda ih je pitao, ja moram da vas pitam, da li ste vi normalni? I tu bi ja stao. Što kaže Batagaša, znak pitanja bi tu stavio. Ima ona jedna od najstarijih kafana u Beogradu, znak pitanja preko puta Saborne crkve. Mm-hmm. Gašino, tu treba da sedi Batagaš. Mm-hmm. I onda kaže, pa vidite, evo tu je. Sve, yes. Sve je pod znakom pitanja kod nas. E sad, ovo je dobro pitanje. Da li su oni normalni? A ja bih pokušao konačno rješenje, ne. Dobro, Srđane, lagano ti je kolona to. Be, moraš da mi da... Ne, moraš postupno. Ja tako moju čerku sad učim kako sabiranje i oduzimanje, da se to mora postupno i mora da se zna sistem. No, lakše ti je ne. Oj, nego da vidimo zašto nisu normalni. Znaš, kolona B, struja, mećava, zvono, rješenje, lud. Ko struja, zvono, e, tako ovdje imaš kompletno, da. Zamisli ti to, lepo pitanje, kad sve ovako sabereš. Naravno, gledali smo ovih dana da žena ne zna razliku kada je neko zaposlen na neodređeno i na određeno vreme. Ne ona zna, nego mi ne znamo. Ovo je pravilno, promijenili su. Ja posle onoga, ja ne znam kako ona imala hrabrosti da ponovo dođe u skupštinu, druže.
Čak je, neko je rekao... Ja bi u zemlju propao! Neko je rekao, nije ništa odreagovalo. Ne, ne, da, rekao je Miki i to juče. Nešto sam nepismen ove nedelje. Da, da, da. Pa šta sad radi? Ali zato je bitno, ja sam 9 dana tu i sedela sam dok vi niste sedeli. I te, oni imaju, ne znam da li vidite to, oni su ili jezivo loši đaci ili neki koji će budu štreberi. A štreberi su inače ljudi koji također imaju ovako jedan uzak pogled na svet, kako bi rekao, usko stručni su. Da, ali i taj koga nazivaju štreberom, on ima neko znanje. Tako je. Znači, ne, možda ih porediš. On nešto zna. Znači, to usko što on zna. Šta zna? A u Brnabićkinom slučaju... Ne, ja kažem, kod njih postoje. Vučić je štreber. Dačić je štreber. Oni su štreberi. A ovi njihovi su loši đaci. I to je jeziva kombinacija. Sjeti su u odjeljenju i štreberi i ovi loši đaci. Niste bi još bili mnogo dragi i njeni drugi. Krajnosti. Krajnosti. Kod njih je samo to. Brnabićka ne spada u štrebere, da ne bude, da sam pogrešao. Ali pomenuo si to, znači, jedan od razloga zašto je Miki pitao jeste normalni je Zadruga 7, koja se uveliko reklamira. Da, Žeks je najavljio kao novi projekt. Ali ja mislim da on sprema, vidi, ipak je to jedan naučnički mozak, razumeš, neopterećen okvirima moralnim, društvenim i takvim. I ovo zemaljskim glupostima. On je direktno kao Tesla na vezi sa... Ajde, ti pratiš njegov naučni rad da nas izvesti šta ima novo. Doći ćemo do naučnih otkrića. Nego vidi, ja vidim šta on radi. Vrlo mudro. On je najavio tu Zadrugu 7 kao nešto all inclusive, ludilo, nikad viđeno i tako dalje. Uvešće tu neke pismene, kulturne, znaš, ono... Jedva čekam da vidim. Budači... Ne znam, ovi muzičari, kompozitori, mislim da će kaže, evo, jeste se bunili, pogledajte. A vidite ovo. A prenosite ovo kao novogodišnji program na svim televizijama zbog kulture. Da, oni sede, sviraju harfu u programu. Jer vidi, zamisli neki reality u koji uvedeš zaista takve neke njuške. Pa to neće ovi njegovi gledati. To će njima biti nezanimljivo. Pa dobro, ali ako im daš određene gudre, ono... Znaš, vidi, pobili se ovi iz Filharmonije. Ja samo jedva čekam da vidim, posle svega, ko je sad spreman da uđe u tu Zadrugu. Jesi lud, pa znaš koliko ih je spreman da uđe u Zadrugu? A naročito pismeni kulturni to. Pa dobro, pa vidi, pismeni kulturni sa finansijskim problemima, razumiješ? Možda, da. Kockarskim dugovima, neisplaćenim kreditima. To može da bude. Uđi malo, završit ćemo ti. Jesi probao, pa probaj. A tu jednom kad uđeš, tu povratka nema. E, pa to... Kad se izblamiraš u reality programu, tu povratka nema. Ja sam imao tu ponudu pre 10-11 godina, kad smo mi tek počinjali na radiju i glatko smo to odbili bez razmišljanja. To je bio Veliki brat prvi. Među prvima, znači nije prvi, tamo drugi, neki treći. Ono kad je Đilas dono reality u Srbiji. Kad je Đilas to počelo, jeste. On vas je zvao, momci, ajde upadajte u reality. To. Kakav reality? Da, nisam. Nema tu više, to je put bez povratka. Tako je. Nema tu, sad si tu. Ovo je naš reality, ovdje sat i po vremena i posle da se tornja. E, tako da, ja računam da će to biti neka kulturiška varijanta gde ćemo biti šokirani. Sve na note, pričat će se strani jezici, sa puno pažnje i uvažavanja. Sa sve molim, izvinite, pardon. Da, mislim da će biti predstavnici svih verskih zajednica, kako u Srbiji, tako u Evropi, i pokazat će jednu toleranciju, mir, ljubav. Sigurno. I to će biti najgledanije. Do prve žurke. A onda će biti ovaj iz Hare Krišne, napio se Vato Pevaljku za... Znaš, mislim, bit će tu svega. Ali ono što je važno, gledao sam juče, drugi dan na vestima na Pinku ide deo nauka, humanizam, renesansa. To nam ispričaj. Naš veliki naučnik, DJ Željko Mitrović, je donirao KBC Bežanijska kosa, najsavremeniji dijagnostički aparat. Bravo. I, evo, drugi dan gledam kako on objašnjava svim lekarima kako to funkcioniše. Na svakih santimetara ima po jedna kamera i onda ovo je prvi put. A oni ovako stoje i klime glavno. Ovo niste vidjeli do sada. Ovo prvi put može da... Znači, mi ćemo sad prvi put imati jednjak i ždrelo snimljeni fenomen. A lekari oduševljeni, jel?
Ti veliki vođo, bravo, bravo. Lekari, ono ima kosku u nosu, lekar, razumeš, skače. Šta si to osmislio? Oni šamani tu su. Dobro, pa on je i generalima objašnjavao kako ove vojne stvari funkcionišu. Dobro, a tu ima znanje, sad dronovima, razumeš? E, sad si širi, vidiš dalje na medicini. Šilji ga i na medicini. Šilji na medicini dalje. Vidiš, puca ga na kreativu. Na kreativu, na humanizam. Svi bi trebali njegov primjer da slede. Lepo, lepo. I donirao čovek, donirao. Vidiš. Donirao svoj, je. Znači, sa svojih 10 prsta napravio i dao bolnici. Nije on, ja mislim da nije on napravio. Kakvi nije, jeste sigurno. Misliš da je on lepio kameru po kameru? Evo, koski i krčamak. Da. A dobro, i ovaj šef glavni je pokazivao respiratore lekarima za vreme korone i objašnjavao im... Dobro, on je doktor svih nauka, znači, on je... Nije kulplum, nego pačilo. Ma ne treba ti više, gledaj, vozi za mene radim. Vozi, gledaj što ja radim. On masku nije stavljao kad ide među zaražene. A Rasim Ljajić isto tako stavio pored njega i onako klimao. Konj na prazni, ja sam kao razumijem nešto. A on mora, on je koalicioni partner. Tako i vidim, je. Niko neće s njim u ovaj skup. Koga mi su svi... Pa rekao ja, ovaj skup za narod i državu... To je danas pokret, trebalo da bude. Nema, pomereno za jesen. Da, i neće... Nije uspeo miting, ne uspeva pokret. Pa neće s njim sad niko se druži. Opasan je, ko nenavođeni projektilje. Pazi, dobra moja ideja. Znači, pokret znači da usisa sve što može i da ih pretvori u svoju stranu. Mm. Vi ste sad moj pokret. I da vas nisam čuo, tišina tamo. Međutim, neće nikovu pokret. Vojvoda Dačić poslao je samo Ružića. Ne? Da. Mogao je on lično da dođe. Zašto nije? Danas na sve se vidi na Vidovdan. Da. Ništa od ovaj... Pustili smo ove pečurkare. Ovi su se, da, vratili. Ono su zaista, ono što si juče, onu fotku što je neko poslao, to su zaista njih. Pa da li je moguće? Ono su kosovski specijalci. Genijalno. Teroristi. Pa nemojte nas zezati, otkud znam što su, kažu ljudi juče, što su upali, pa otkud znam šta su, ne znam šta god da je. Možda su i probali nešto, špioniraju, pitaj Boga, ali da su specijalci, teroristi, obučeni, pa nemoj da se zezamo. Jedva da su obučeni, a ne? Jedva da su ljudi u garderobi obučeni. Da imaju nešto na sebi. Dobro, juče sam našao još jednu zanimljivu stvar na Blicu. To je za mene posebno bilo iznenađenje. Izvini, samo ima dobra jedna poruka, kaže Milenko. Prvi u novu zadrugu ulazi Lazar Istovski. Pa, i Lepomir bi mogao. Bravo! Pa evo, glumački... Idealno, već imaš... Ivana Žigon? Ali dobro, ona nije... Pa nije ona, ne znam u stvari da li ona snima, ali ovi za koje znamo sigurno, oni mogu. Tako je, evo Danilo kaže, to će biti kulturno-obrazovni program Pinka. Pa normalno. Pa presečemo Jovanom Jeremić. Tražili smo kulturni program. Žeks je naš Elon Musk. Pa boga mi, pravac u kom ide. Da li si čuo da je ovaj Elon Musk tweetnuo, prozvao ovog Mark Zuckerberga, kako se zove vlasnik Facebooka, kao ajde ti i ja u oktagon. Opa! A Mark je odgovorio citatom Habib Nurmagomedov, ima to send me location, daj lokaciju. I Dana White, vlasnik UFC-a, ih je pozvao obojicu i rekao, jeste vi momci ozbiljni? Oni su rekli, ozbiljni smo. Tako da ćemo moguće gledati šorku između Ilona i Marka. Facebook protiv Twittera i Tesla. To bi bilo najgledanije. Ja mislim da bi tako recimo i na nekim u političkim nekim moglo da se rešava. Da, ti si to već predlagao ovde. Ja sam to, znači uđi u oktagon i on, nema šta rasprava tog. Vidjeli smo, druže, vidjeli smo. Mnogo priča. Ti ne vodiš državu. Ajde bre, plačeš tamo. Da, ajde vidimo kako se snalaziš ovde. E, sad tu nema Dačić da peva. Nema. On može samo da nosi onu tablu ko one ribe zgodne između rundi, razumeš? Zamišljam ga kako nosi tu tablu. U jestivim tangama. Da, baš onako. Zbogom erekcija, to je ta slika. Gadna stvar. Ulje na platu. Aj, navijamo onda da se desi to. To bi bilo super propraćeno. To je jedno, stvar, izvini. Dakle, šta si čitao na Blicu? Na Blicu, sad ćete da vidite, Blic istražuje. Dajte da pogledamo, drugari, ovo. Crkva godišnje zaradi 140 miliona evra. Srpska pravoslavna crkva je jedno od najuspešnijih, pod znacima navoda, preduzeća u Srbiji. I po prihodima nalazi se na trećem mestu, odmah iza naftne industrije Srbije i elektroprivrede Srbije. Verovali ili ne? Čekaj, gdje si to našao? U Blicu, a? Blic istražuje.
Hvala lepo društvo. 140 milki, e sad kako su oni do toga došli? I ja sad razmišljam, aj sad nije ni bitno šta su oni istraživali, ajde mi da istražujemo ovdje u razgibanju. Šta to crkva radi, kojom se ona delatnošću bavi? Kad zaradi ovako lepu lovu, ja kao mali privrednik bi voleo da čujem kako zaradi neki ozbiljni biznismeni Mare, to radi. Ja sam ti govorio sve na molitvu. Na molitvu. A čekaj Srđane, meni... Ne, nema čekanja. Na molitvu. Znači, stiže. Znači, kako se ti nakačiš na univerzum Boga, razumeš? Stigne lova. Stigne lova. Pa odakle? Kakve su ti misli, takav ti bankovni račun, razumiješ? Pa, Srđane, ne može, mora neko fizički tu lovu da uplati, prebaci s računa na račun. Ali ti ako hoćeš, razumiješ, oni su posrednici između... George Carlin ima divan deo o tome, o crkvi. Dobro. Kako je crkva, odnosno Bog koji preko crkve jel, se javlja, kaže sve mogući, sve ovo, sve ono, ali nedostajemo lova, trebamo vaš novac. 140 miliona. Nisu računali na ovo. E sad ja razmišljam... Donacije, prilozi, pa šta mi što je ovaj iz hitne pomoći krao iz crkve? Da. E sad razmišljam ja šta su njihove sve delatnosti i kako oni skupljaju taj svoj budžet. Jel? Odeš, šta? Odeš malo kad neko druže, rikne, osvešta. Održiš 150 evra. Ti ubaciš jedan deo u crkvu, jedan deo, ne znam kako rade. Jel su sveštenici, jel su sveštenici na neodređeno ili za stalno? Nikako su, da uvežem na... Oni su na bogougodno vazda. Znači tu su, nema možda... Moraš da mi prevodiš na ovaj naš sad jezik. Sad ću da ti objasnim. Svetovni, ne vredi. Sad ću da ti objasnim. Kad dobiješ licencu, znači kad ti možda ideš po, recimo, da osveštavaš kolač. Dobro, normalno da će domaćin da te časti. Normalno, ja to uvek radim. A ti samo baciš i Žišku i kažeš valjalo bi nešto i crkvenjaku dati, aha, pa tutneš i crkvenjaku. Dobro. Ono, ako je to nešto malo, on te pogleda i kaže, druže, čuvaj se munja i gromova e, ovih sad, dana. Da li ti, recimo, onda imaš PDV da platiš na to, pa uzmeš 100 evra za kolač, 20 evra daš crkvi, 80 uzmeš sebi. Vidi, crkva i država su razdvojeni, Marko. Ne, ja govorim samo za unutar preduzeća. Država. Samo unutar ovog njihovog preduzeća. To šta vi radite u vaša četiri zida, to se... Ma zanima me, kako bre nakupe takav bogat budžet? Vrlo zanimljivo. I evo da nam i vi pomognete tu da nam kažete šta mislite, gde sve crkva zarađuje. Ok, evo rekli smo, dođe, kad ode neko večna je pamjat, dođe kolač, rodi se dete, krsti, jel tako, super. Da vidimo šta još. Bilo je, jesi crkva prodaje sveće, kalendare, brojanice, bravo, znači, super. Imaš neki inkom. I onda im neko krkne 10 miliona onako sa strane i rešim sve probleme. Četiri za hram. To mi deluje kao ona priča u 7.5 kada Đuričko i Boris Milivojević su lopovi koji ne mogu da se pobiju. On im na kraju kaže, znaš ti, brate, kako je za Rockefellera beše? On je prvo, njemu Keva da jabuku, brate. I on je proda. Šta proda Kevu? Ne, brate, proda jabuku. I onda uzme drugu jabuku i nju iz glanca isto i očisti i sve to sredi, razumeš, onda i nju proda, brate. I onda mu, brate, uleti neki rođak sa 10 miliona i promeni mu život. Tako je. E, tako i oni. Vidi, ali... Malo sveće, malo ovo i onda neka donacija. Znamo, crkva ima i nekretnine, druge. E, to... Zida se, gradi se. Jel imaju, recimo, da iznajmljuju neku nekretninu? Pošto im je kvadrat za Ruse. Ja mogu da ti sredim u Crnoj Reci, malo Mare, mnogo mi pitanja postavljaš da te očiste tamo, da te izlopataju, da vidiš kako će dan lepo da ti krene. Ja vidim samo da je Blic nazvao, da je Blic nazvao crkvu preduzećetom, a me zanima. Ja to ne radim zbog sebe, nego zbog preduzećeta. Moraš malo da privučeš, vidi tu sigurno i neki marketing i nešto, imaju i oni troškove, otkud znam. Imaju troškove, sigurno. E sad, na šta troše? U redu, marketing, to je važno. A redovan servis voznog parka? Da. Ima i tu, nemoj. Ima i tu. Jeste, tu je baš onako sređen vozni park. Pa šta će, ne mogu da idu na Magarcu da... Da obilaze vernike. Pokrštavaju da čine obrede. I to mi je sve u redu. Ali opet 140 miliona evra treba zaraditi. Malo je to, sine moj. Malo je to. Misliš, za crkvu ili inače? Za crkvu, sine moj. Za crkvu je malo 140 miliona. Izvinite, oče. Mnogo je vernih ljudi, potrebno je stado namiriti, moj sine. Oče, Srđo, sve ste mi objasnili. I nemoj nikad sumljati u crkvene. Bože me, prosti... Može sutra neki džip da te udari i dobiju. Marko, bogougodno da te sastavi. Da te izlopatamo.
Nemoj, Mare. Dobro. A, na okay. Vidovdan si našao. Evo satanisto da, jedan. Da, to da onda. Daj mi tu lopatu. Do, daj mi. Eto, vidiš, jeste. Baš nije bio ovaj trenutak za, za ove stvari. Evo, evo na Vidovdan. Ali eto, hteo sam čisto da pitam. Pa možda i narod ima neki predlog. Evo ga, Pero iz Kraljeva kaže, crkva uzima za venčanje samo 15.000. Živim preko puta hrama u Kraljevu, samo se gradi i gradi godine. Pa naravno, brate, da se gradi. Naravno da se gradi. Šta ćeš nego ćeš da platiš? Mnogo ti je 15.000 da daš. Samo moram da vam kažem, lova ne sme da leži u čarapi. Mora da kruži, mora da se obrće. Obrt kapitala. Sad, što to crkva? Šta ima veze što je crkva? Šta, jel treba da gladuju? Vidi, koliko tvoja firma postoji? Pa evo već 7-8 godina. 7-8. Koliko postoji crkva? To ti kaže. Jeste. Znaš. Jeste. Či uči od... Imaću i ja tako za jedno tri života. Ti, ti imaš jedva dva sledbenika, čoveče, koje moraš da plaćaš. Jeste. A ovi ljudi dolaze... Ne slede me, nego moram nego da im calnu neku da, da, da. Lovu. Nisu uopšte... Ne mole ti se. Ne mole se. Ne ljubi ti ruku, ništa od toga ne rade. Ne. Ali dobro, ali ja nemam napismeno da... da sam link ka Bogu. Jesus, he knows me. Pa to. Znači, ti moraš da dobiješ licencu. Jesi ti licenciran? Nisam. Pa šta hoćeš onda? Nisam. Smeta ti tu što je Blic objavio da crkva zarađuje. Pa zarađuje, treba da zarađuje. Duše, nije to bre ni lak posao. Jel to lak posao? Ideš svaki put, gledaš kad se saranjuju ljudi. To je teško bre, muka. Dobro, ti tu ispričaš svoje, svi smo mi smrtni. Pa dobro. Podsjetiš ih malo na to. Tu si, stalno si među ljudima koji pate, koji a, su čekaj, muci. A čekaj, a svadba? Al dolaziš i na slava. Slava. Jeste. Moj. A rođenja, dece. Rođenja, a, krštenja. Krštenja. Jeste, jeste. Dobro. Red se napravi ga. Tako da neka, neka, neka. Neka, ne, ne. Idemo, da, treba sad ćemo da na reklame. Dobro, to smo onda, slučaj smo rešili. Čisto, mene samo zanimalo, kao čoveka koji pokušava da se bavi nekim biznisom, kako, jer mene, znaš šta, ja sad volim sa raznim ljudima da sedim koji rade različite poslove i onda Srki skupljam iskustva. I ovo mi je vrlo važno da znam kako može posao da se radi, da se dobra lova zaradi. Kaže Zdravko, nije ovaj Hrvat Ponoš. Dobro. Crkvi je vraćena zemlja koju je dala u zakup, uzima parohiju, parohija 1000 dinara, šta 1000 dinara godišnje? Prodaje sveće i kalendara, sahrane je bilo minimum 10.000, ne plaća porez, u prihode ne ulaze dobrovoljni prilozi koji se daju prilikom krv... Pa naravno da ne ulaze, pa bakšiš, pa bakšiš majku mu. Nikonovar skloni bakšiš, pa... Tako je. I ja uvek dam. Nego šta? Svima. I crkvenjak? Ma, svima, druže. Nema šta. Imaju svoje vinograde, voćnjake. Ne uzmem na trafici, ne uzmem metalnu ono od 5, od 10 dinara. Računam da i to neki sitan bakšiš. Uvek treba ostaviti bakšiš. Onima koji zasluže, jel? Da. Ovo, evo, kaže, imaju vinograde, voćnjake, pašnjake, prave med, slatko od voća, zimnice, sve prodaju, oslobođeni od poreza. Eto, otkud pare? Ne plaćaju porez. One četiri stavke što mi plaćamo. Pa to je fina ušteda onda, druže moj. Jeste. Kaže... ja oženjen. Dobro. A, neko kaže, verovatno ne. Se u crkvi i to ostalo platio. Pa naravno, imaš blagoslov. Dobro. Kažu drugari iz režije da možemo polako na prve reklame, pa ćemo onda da se ubacimo u... u čitanje vaših poruka. Imamo tu još nekih tema, vidjet ćete kako je Šapićeva ova žurka porodična uspela. Što je bilo divno. Stotine hiljada Beograđana su se odazvale pozivu gradonačelnika Šapića. Je, da, interesantno, to je bilo u subotu malo pre protesta. I video sam neka deca na klackalicama, nešto, ali... Beogradski dan i porodice, dvodnevna manifestacija bila za vikend, kako reče Srki, inače je proglašena manifestacijom od posebnog značaja za Beograd. Prilikom otvaranja gradonačelnik je poručio, kao i mnogo puta ranije, da je to manifestacija koja promoviše neguje istinske porodične vrednosti, našu tradiciju, istoriju i kulturu. Bošku Obradoviću se sviđa ovo. I sve ono što grad u segmentu očuvanja ovih stubova našeg društva
iskustva možda ponudi, bla, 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 bla. I znaš šta meni spada u porodične vrednosti? Recimo, se zakrpe rupe po Beogradu na putu. Jer porodice to vole. Jeste, jer porodice, svaki član porodice ima i bubrege, i kičmu, razumeš, i amortizer. Prilično rastrešene već, ali... Vozila tih porodica na grabuse, pa onda porodica, umjesto da taj novac uloži u nešto, mora da ide kod majstora, plaća nove amortizere. Tako da je dosta važno za porodične vrednosti da nemamo rupe na putevima. Na primjer, ili da porodični gradski saobraćajni prevoz funkcioniš. Bilo bi jako važno. Naravno, broj ljudi koji se pojavio tu je onako više nego smešan. Nikoga to u principu ne interesuje. Ja bih rekao da oni više u Beogradu nemaju apsolutno nikakav legitimitet i... Ne znam da li će biti beogradskih izbora u skorije vreme, ali njih druže bojkotuju svi. Nema ja više nigde. Ja sam gledao to pre protesta, pokušaje to kao... Pa nema nikog. Ja sve čekam da se oni ocepe. Kao gradska vlast traži nezavisnost. Ono, da... Od nečega. Od nečega. Pa dobro, oni ovaj otuđili ovako... Otuđili su se od naroda, okreću glavu. A on ovako sam svoje nešto vozi. Tako da ajmo onda na prvu pauzu i onda vi komentarišete sve ove naše teme zajedno sa nama. Ovih dana do pauze, odnosno do kraja sezone, više ćemo vremena da posvećujemo vama i vašim porukama. Dobro, ostalo je evo i još malo da vidimo i to što je Srki već pomenuo na početku emisije. Istraživanje Demostata, Srbija tražila program kineskog duga. Kinezi, reprogram, izvinjam se, Kinezi odbili. I na kraju znak pitanja, Batagašo, čisto da ovaj... Kinezi odbili? Da. Brate, siju. Kinezi odbili? I doći će žuti ljudi i odbit će reprogram. Ne. I da im platimo sve. A šta ste mislili? Uzimali ste povoljno kredičiće i... A Kinezi nas ništa nisu pitali. A je li? I sad kad dođe brat Kinezi i kaže, a da Ciganlija, to uknjiži moje. Da, druže moj. Pa da, mi smo zaduženi, koliko rekoše, preko 30 milijardi, jel sad trenutno to da, je? Da, a krenulo je, mi ćemo da im uvalimo pileće nogice i papke. A oni nama leteće automobile. A oni nama leteće automobile. Leteći. Dobili smo leteći. Dobili. Balončinu smo jednu dobili, onako. Ko onaj na dečijim rođendanima što ti naduva, e, to smo dobili. Ovaj. Upravo. Kaže, vlada Srbije nedavno najavila opsežan program javne potrošnje od povećanja plata u javnom sektoru i penzija do podele po 10.000 dinara za decu do 16 godina starosti, ali će od jeseni da se troši. Pljušti lova, Kinezi, dajte kredit. Trošak novog paketa biće, kako izračunao Fiskalni savjet, 550 miliona evra. Ako. A iako ministar financija Siniša Mali uverava da novac za ove, da novca za ove mere ima, prelio. Dešavanje iza zatvorenih vrata ukazuju na to da država na drugim mestima ubrzano pokušava da raskrči prostor kako bi oslobodila sredstva za mere koje je predstavio predsjednik Vučić. Dakle, tako je... Šta to znači? Da oslobodi prostor da stignu nove pare? Nema gde da... Nema više gde da skladišti. Puni smo. Banatski dvor i oni gde... To je dočepa. Puno love. Dočepa puno, kako je priča. Prema podacima Uprave za javni prihod, Srbija trenutno ima obaveze od ukupno 2,26 milijardi evra prema Export-Import banka of China, instituciji preko koje idu skoro svi krediti koje uzimamo iz ove zemlje. U 100% još i dug od 23,78 miliona evra prema mađarskom ogranku te banke za izgradnju kanalizacione infrastrukture. Koje kanalizacije? Koje grejanje? Koja kanalizacija? A znaš, to je neka zastarela tehnologija. U 11 gradova, kaže. Da. Ništa od kanalizacije, ali smo kredit uzeli. To je zastarela tehnologija. Kaže, Evropska unija daje, pomaže ti, daje ti pare i onda bi nas to koštalo manje. Ovo nas sad košta 2,5 milijarde, što ćemo morati braći Kinezima bez reprograma da vrnemo što pre. Jer su se oglasili, imaju neke obaveze i oni svoja potraživanja. Ulažu sad ljudi, imaju i važna ulaganja ovih dana, spremaju nešto na Tajvanu, pa onda ulažu. Ovaj ko Irfan Mensur u nacionalnoj klasi, majstore, sačekaj do nedelje. Da. Kod mene ovaj... Sklanjaj mi ovo govno sa kanala! Jovanjica, znaš, ovo puše ko ludi. Sad će mi dođe ova žena za kola, jao. Tako da je frkica malo. Dobro, šta ćemo da radimo? Šta predlažu u tom članku? Kome da se obratimo? Vlada tražila pomoć od EU. Aha, sad kad braća Kinezi zavrnuli slavinu ovamo, odnosno nema ništa od reprograma, vi se okrenuli sad Evropskoj uniji. E sad, da sam ja Evropska unija, bih rekao... Znaš kome su se obratili? Sad ćemo da vidimo. Iz Evropske unije. Gde su gađali? Gde su gađali? Ajde, podsjeti me. A, da. Jedan od sagovornika na tu temu bio je i premijer Luksemburga Xavier Bettel.
sa kojim se Aleksandar Vučić sastao na marginama Saveta Evropske političke zajednice u Moldavi početkom ovog meseca, upoznao ga sa Zelenskim. Tako je, brat Zavije. Znači, ne samo što sad, evo sad, Evropa nam je dobra, nego Luksemburg je sad dobar. Halo, je li to Luksemburg? E, mi, znate što prozivamo? Čekajte, vi vređate nas, ono, kažete da mi tu... Ne, samo ovog Šolaka što ima firmu kod vas. Ma jeli, a šta sad hoćete? Pa mislili smo, ako možete neke pare da nam date, samo da premostimo... Molim! Pa Kinezi su došli. Čekaj. Ti se šlihtaš Kinezima sve vreme, ljubiš ih u ruku. On je moj drugar, pa mi se znamo još dok je bio... Mene napadaju ovi tvoji u skupštini da smo mi... Ja to li kažem Scott Scottić, Kučkica, Lujkica, Lujke, ali... Samo on tepamo. Tepamo, razumijem. Šolak Šolačić. Šolak Šolačić, Luksemburži. Pa vi ste jedna slatka, mala državica. Imate para. Jao, prevaranti. Mi nemamo para, vi nemate posla. Mi nemate frekvenciju, znači... Dajte hitnu razmenu. E sad, ako neće, oni možda da pozove Makrona. Da, naročito noću, njih dvojica razgovaraju noću. Jel to Macron Francuz? Ima li para nekih? Ovaj naš ide sad, to iskuplja lovu. A rublje? A rublje, ne, rublje imaju svojih problema. Da. Šta imaš na sebi? Rublje. Rublje, da. Ma ne pitam te to, čoveče. Što se rubalja tiče, Prigožin otišao za Belorusiju, to sam pročitao juče, čini mi se vest, tako nisam ulazio dublje malo. Da ti kažem, Putin ga je fino počastio, koliko sam video, Lopina, ovo, mi smo dali pare, mi smo ovo, mi smo ono, tako da... Da, i sad je otišao kod Lukašenka da odmara malo dušu. Pa, znam. Vidjet ćemo kakva mu je sudbina sad nadalje. Ja na njegovom mjestu čajeve pio ne bi. Izdržao bi bez. Ono, ako ti Lukašenko smota jednu s celerom burazeru, ti dobro razmisli da li ti to u životu treba. Ako ti daje čaj u rukavicama i s maskom. Jer da znaš, neki čajevi se samo jednom piju. Ne, ovi pečurkari iz Kosova su brali. Pitaj Navaljnog. Da. Tako da bit ćemo... Navaljni u zatvoru i samo mu produžavaju, to sad je na, ne znam, 30 godina. Za uvek, za sve. Zbog pojasa. Zašto je kriv? Za sve. Nije imao trougao. Bukvalno nije imao trougao. Sve su mu popisali. Dobro, ajmo malo Srki da čujemo i narod. Vrlo je važno šta misle naši građani. Nenad kaže, dobar dan, sad sam se priključio, čujem pričati o nekim rupama na putevima. Čuj nekim, druže. Ja mislim, jel mislite na ove naše 6D rupe koje izgledaju kao prave, čak ih i osjetiš kad prođeš preko njih, otpadne ti točak, to je ta rupa. To su te 6D rupe i vrlo, iako je Matrix, deluju vrlo realno. Dobro. Kaže, pre 16 godina na Vidovdan sam rodila mog divnog sina Nikolu. Veliki pozdrav, momci, bravo za vas. Evo kaže, kad budu došli Kinezi, da im ponudimo spomenik Nemanji, samo ne znamo koliko vredi. Ne znamo. Pa dobro, ima ko zna, Srđane. Pa neće da kaže. Ne, reće njima. A jesi vidio kako je Vešić pripretio Van Siju? Od sad sastanci, svake nedelje. Hoću petkom da vas vidim ovde, neću da mislim, kaže ovi Van Sija u redu. Da ste zaposlili još ljudi, nemoj neko da mi mare, mi ide u subotu, treba čovjek da leti. U redu je. Prihvata sve. Van Siji, eno ih, samo nogicama se udaraju. Da, nema veske kad to pripreti. Pa znaju s kim su ušli u... I oni deluje onako dosta autoritativan, gadan. Da, vidim, najzajebaniji baštenski patuljak kog se vidio. Onako ko gipsani onaj, pa su ga ofarbali. Mrgut. Gipsani radi. Samo kapicu da mu staviš. Da, samo kapica. Haj ho, samo mu kapica fali. A jesi vidio što ima kapicu? GV šlem. GV, Goran Vesić. Jel me zezaš? Ima brendiran šlem. Nema zezanja. Neće da operu to do nekog drugog. Ali su oni u svom nekom filmu potpuno, jel da? Nov šlem. Znam šta ću, napravite mi moje inicijale. Čekaj, čovjek koji je pravio ovo. Tutubibi. Pa to ti kažem, znači šlem je normalno. Šlem je napravio. Vjerovatno i gaće ima brendiran. Zamisli, da. Ja upogledaj ženo što imam gaće. Ajde bre, sloni se, gledam te ceo život naš onog. Dragi ljudi, srećan današnji praznik, gde ja stadoh ti produžih, šta zadužih ti oduži. Baba Duda sa Zvezdare, pozdrav Baba Dudo. Samo ćemo još da vraćamo te dugove. Vama Vidovdan, nama Kurban Bajram, na isti dan. Kurban srećno, Bajram. Ne, Kurban. Da, mislim, Bajram. Učinilo mi se da si rekao Kuban. Da, srećno nek nam je, srećno nek je i vama, dragi prijatelji. Živi bili.
besa nam se javio. Lepo je, vidiš kad možemo da slavimo zajedno različite praznike. Moji prijatelji iz Sarajeva, koji su i pre rata tamo živeli, su mi pričali kako je to nekad tamo bilo super, da su jedni drugima to išli na Božić, Uskrs, Bajram, i to je lepo. Neka i ovde kod nas u Luksemburgu, u Srbiji se slavi. Isto se slavi. Jeste. I jedan i drugi praznik. Sve. Tako je. Sve se slavi. Peđa kaže, tako su Kinezi uzeli ceo Bor, Borsko jezero i celu okolinu. Pa uzeli na konto duga. Jeste. Na osnovu kamat. Sad će oni još... Glavnica ostaje. To. I ovo što su došli ovde, znaš da oni ne mogu da rade, kod njih je tamo zabranjeno nešto zbog te neke zelene agende. Nešto da, Kinezi kao gadljivi su na zagađenje. To. Pa su ovi rekli, dođi kod nas u Smederevo, ej. Ovi naši se ne pune. Da vidiš, Bori, Smederevo, bogovski. Okej. Doći će nam kineska tabla na naplatu, bojim se. Njegova. Joj, da. Koliko li će da poruči takvih. Oni mu sećaš reki, sviđa ti se, evo 150 komada. Ali ovo, a platit ćeš kad budeš imao sljedećeg meseca. E, a co, evo ga, sad je došlo sve i tabla, i ostali dugovi, i za ove autoputeve, i ne znam gde smo ti sve davali. Pitaj Boga što su mu i davali, mi pojma nema. Sve na kineskom piše, on ne zna jezik. Imao je onog u skupštini, onaj Vučići. Pa kad je datum valute? Danas. Danas, bio juče. Bio juče, moj prijatelju, zato te i zovem, istekla je. Uzmu skupštinu, ovaj, skupština će da bude veliki tržni centar kineski. To bi mogli da im damo. I ovaj, zgrada vlade na dobrom je mestu. Da, i ovako ničemu ne služi. Zgrada vlade, mislim. Apsolutno. Nek miriše iz onog voka, nek se pravi, razumeš, ovaj... Tofu s povrćem, eto, taman, da poručimo, i sediš u kancelariji, to je najskuplje da rentaš kancelariju premijerke. Pa bo, i tu da jedeš. I tu si, da. Ali tu mogu samo ono, dobrostojeći Kinezi. Ona terasa odakle se snima predsjednik. Mm-hmm. Zvrlji onolika terasa prazna. Jest. Stolove postaviš, meni staviš. Otvoriš kafanu. Dva štapića i gotovo. I uživancija. Krkaj. Svašta kaže, sve su njene lude izjave, a lakše bi bilo naći pametnu jednu. Da. Hajde može i tako. Da probamo da nađemo nešto smisleno što je premijerka Brnabić rekla, a baš je to teško. Pa rekla je, kako je rekla ono, ja sam stica i nesretnih okolnosti. Splet nesretnih okolnosti. To je možda bio... To je za citat. I onda je bila, i jednom je rekla, ja ne sumnjam da kada vi dođete na vlast, da ću mi svi završiti u zatvoru. Iz knjige najlepši citat, Ane Brnabić. Eto, vidite da smo našli bar dve stvari koje je rekla smislene. Dobro, ajmo dalje. Sarajevski atentat je bio na Vidovdan, tako je. Neko je napisao, počeo prvi svetski rat na Vidovdan. Jeste. Ne znam, jeste. Zaboravio sam. Nemam pa da, ovaj, sarajevski atentat, to je to. To je to. Da. Ovo je početak rata, jeste. Pozdrav iz Prokuplja, braćo, pročitajte poruku nekad. Evo, druže, čitamo. Pita čovjek kad ćemo u Prokuplje. Nadamo se da ćemo doći kad nas neko bude zvao. Pita Vlastimir kad ćemo da gostujemo u Prokuplju. Mi dođemo kad nas neko pozove. Tako je, ne pojavljujemo se nepozvani. Ali to sve od jeseni, naravno. Grcima su tako uzeli Solunsku luku. Kaže, nešto najstrašnije, najbizarnije što sam čula, da nije poleteo helikopter, imali šta jezivije od ove izjave premijerke? Pa evo, ovoga jutra biramo najjeziviju njenu izjavu iz ove sezone. Bez vas i vašeg razgibavanja svako jutro bi bilo ovako sivo rada iz Šapca. Zoran kaže, pre 634 godine na Vidovdan nismo bili... Nismo bili, jel' tada? Zato smo sad... Kad premotavaš unazad sednicu Skupštine da bi našao nešto što je Brnabićka rekla, to se zove premutavanje. Premutavanje. Aj. Bio je koncert Bijelog dugmeta na Vidovdan na Hipodromu. Eto, jesma se toga setila. Dobro. Kaže, u Valjevu Vučić otvara fabriku u kojoj se zapošljavaju ljudi sa UBA. Vučićevog kuma Glišića ljudi. Mm-hmm. A u Valjevu na birovu rada je preko 10.000 nezaposlenih. Zamislite, kaže, to ludilo. Otvaraju firmu u Valjevu, ali ne mogu Valjevci da rade. Ali ne mogu Valjevci, pa normalno. Pa nije to fora da se otvori da bi Valjevci mogli da se zaposle. Nego neki dobri drugi ljudi sa strane.
Vidovdan me podsjeća na dodelu đačkih knjižica. Mogli bi ove godine da delimo luđačke. E, da, danas se dele knjižice, luđačke knjižice. Danas se deci dele knjižice. Ti ćeš prvi da dobiješ. Pa kako normalan da bude ovde? A ko je pobedio u boju na Kosovu 1308? Kako, ko je pobedio, Miroslave? Jesi ti gledao boj na Kosovu? Ja sam pobedio u svojoj borbi, bitki. A ti, u svojoj? Ovo tvoja pobeda. Pobeda. Ove odsečene glave, razbijene ruke, su to ruke i noge pobednika. Ova glava mnogo priča. Mm-hmm. Sarajevski atentat na Vidovdan, rat počeo po isteku ultimatuma, tako je. Okej. Drugari, nemojte da se trudite da nađete najjeziviju izjavu Brnabićke, sve su podjednako jezive. Da. Zanimljiva poruka Srđane. Blago vašim ženama, toliko ste pozitivni da bi vas svako poželeo u svom domu. That's a good one. Ceco, vi ste pobednica ovog jutra. Moja žena nije to napisala sigurno. Nije ni moja sigurno. Da. Da. Dobro, lepo, lepo. Prvi svetski rat je počeo 28. jula, dobro. Dobro, okej, okay. Sarajevski atentat bio za Vidovdan, to je važno. Milošević proveden u Hag. Jeste. Pa je bilo, da, sve nešto, bre. Da, nešto. Ovo nešto da je bilo dobro. Hoće nas nešto taj dan. Mislim, dobro, ne, da je bilo veselo. Da je bilo nešto rado, da, da. Da, znamo sve to. Šta je, rezolucija Inforbiroa, da. O tome sam ja pričao pre neki dan, da mislim da je to jedna od boljih Titovih odluka političkih, da kaže ovima njet. I to je, znači, posle ta deklaracija Inforbiroa bila isto na Vidovdan. Dobro. Ajko mu, ne mogu dotu. Evo ga. Evo jedna lepa vest. Dijana kaže, prošle godine, na današnji dan, rodila sam sina Gavrila. Mm-hmm. Neki živi zdrav. A kad biš u Vidovdan? Je li 14. februara kad se Isus rodio? Da, jao, vi sećate se njene izjave. Hvala što ste nas podsjetili, Slavice, da se 14. februara rodio Isus. Boš na dan zaljubljeni, prosto nevjerovatno. Ana. Po što se sad rekla je? Jebote, neću više nikada pričam. Ana, moraš u skupštinu da pričam. Imaju Srki neki pametni ljudi. Čitao sam njihove knjige, pa kažu da je vrlo opasna kombinacija kad si glup, ambiciozan. E sad, ne znam što sam se baš ovoga trenutka to osetio, ali nešto mi je tako došlo. Pa jeste, vidi, ograničen si sobstvenim sposobnostima i znanjem. A hoćeš. I misliš da si dobar. Da. I onda, naravno, vidi, kako je rekao Zoran Radmilović, kad čovek umre, njemu je lako, pate ovi oko njega. Isto je tako i kad si glup. Ti ne znaš da si glup. A svima drugima je problematično. Znaš. Naročite onima koji gledaju opet skupštinu. Opet da citiram još jednog glumačkog velikana, našeg dragog kolegu pokojnog Laneta Gutovića, koji je, kako je rekao, kaže, pamet je najbolje raspoređena stvar na svetu. Niko se nije žalio da ima manje. Mm, mm. Znaš, svi su zadovoljni koliko svi su dobili. Zadovoljni. I svi misle, ja, matori, kapiram sve. Jeste. Tako ti i ovo. Znaš, zato ono, ja ne razumem. A valjda u nekim godinama kada zreliš, ti postaješ i svestan svojih mana, nedostataka, pa onda gledaš ili da na njima radiš i popravljaš, ili da ih toliko ne izbacuješ u prvi plan, ili neki ljudi misliš ne dođu do te samosvesti. A ja ću ti opet citatom odgovoriti oca pravnih nauka u Crnoj Gori, Valtazara Bogišića, što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi. Znaš. Mm. I teško je kad ti sad nemaš temelje na čemu ćeš da zidaš dalje. Mm. Kako da osvestiš da je tu greška. Možda nešto osvestiš, ali... A pitaj te, možda budeš predsjednik skupštine? Mogu. Možda voziš avion? Ma mogu, bre. Otkud ti znaš da voziš? Pa ne znam. Da, Džime, majstore, ali imam, šta je ovo? Člansku kartu letačkog kluba SNS. Neverovatno. SNS. Ajmo da vidimo dalje šta kažete vi. Drugari, crkva prodaje vina i rakiju jako kvalitetno i zna biti i skupo, ali sve je prirodno i od Boga, kaže Marko. Dobro, to zna da crkva pravi vino i rakiju. To je rekao Dekart, a Lane samo ponovio. Hvala što ja volim ovu našu prepametnu publiku. Mnogo su dobri. Znači, Lane je citirao Dekarta. Dobro. Evo, sada nam i Ivan kaže, Mare, najopasniji su ti sa neosnovanim samopouzdanjem. Bravo.
Da. Ti neki likovi koji su puni nekog samopouzdanja, ti se prosto pitaš gde ste bre to uspeli da tako steknete i da li vidite sebe u ogledalo, da li vidite koliko ne znate. Jel? Međutim, ne. Ti ljudi ne. I onda, sad sam ja neko važno. Pa lako važno. Je. Vidi, sad kad je ovoliko dugo ona na funkciji na vlasti, ona je sad savladala i to da priča satima bez nekog smisla u skupštini, da se obraća tamo, da vređa, da... Da. Znači, ono... Bila je na drilu kod doktora Šešelja Bojstova. Tako je. Dođi ona da te nauči. Boga mi je pravi radikal, nema šta. Toliko je napredovala za sve ove godine i ovi radikali koji su tu od početka kažu sestro, svaka čast. Zamisli da je neko Šešelju da sad imaš vremeplov. Ja često zamišljam šta bi radio s vremeplovom. I onda se vratiš u neku 90-u i navataš tamo Šešelja koji sedi sa svojim kumom Vukom i brste kako će da sruše komuniste i da ne znam šta urade. I kažeš, vidi, burazir. Znaš ko će te nasledi? Doći će jedna LGBT Hrvatica i ti ćeš biti ponosan. Ma daj, nemoj me zove, daj kamu. Ne, čekaj, pusti kamu. Bićeš ponosan. Bićeš u fazonu, dođi da te izljubi. Anči, svaka čast, brate rođeni. Vojvodo. Vojvodo, Anči. Mogao bi Šeše sada joj nametne titulu. Da dođe u skupštinu. Pa to je titula, boli me uvo. Ovo premijer, to je prolazno, ali Vojvoda ovo je za uvek. Vojvodina u srcu. Nije Vojvodina, nije Vojvoda. Vojvoda, to je titula. A Vojvodina je ovo, znaš. Pa mogu ja da uzmem i Vojvodina? Nema veze. Dobro, ništa, imaš titulu. To je titula, Anči, titula. Da, 21. donet Vidovdanski ustav jeste ustav prve Jugoslavije, jel tako? Uz nastupajući Vidovdan, Mile sinoć izglasao da ne priznaje Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Prevedeno, nema Dejtona, nema BiH, a zadalje ćemo videti. Po današnjim iskustvima na Vidovdan ne piše mu se dobro. Ko je Mile? Mile, kako od njemu bre, on je resurs našeg naroda i ove Republike Srpske. On je druga... On je Blago, što sam rekao. Ja sam Blago ovog naroda i Republike Srpske, a resurs je ovaj ovde sa naše strane ove Drine. Resurs je ovo. Pa i ovaj je s naše strane Drine. Pa ne, imamo s ove strane Drine, a i Mile je s naše strane. Pa što ti kažem šta on je? Njega u Republike Srpskoj ne viđaju uopšte. On ti je bliže ovde nego... Kako on sa Dedinja odbija nešto za sud u Bosni? Pa šta te briga? Ja mogu da odbijem za sud, ne priznajem sud u Oklahoma, na primjer. Baš me briga, nisam bio tamo nikad. Bukvalno. Tako je njemu ono, šta ću. Kaže, prvi znak gluposti je kompletno odsustvo stida, to je rekao Sigmund Freud. Fenomenalno, da. Ne znam šta bi Freud rekao za ovo. Pa evo kaže da je prvi znak gluposti kompletno odsustvo stida. Snamare, čujem te, samo kažem, ne znam šta bi Freud rekao za ovo. Što je glava praznija, to je bezobraznija. Da, Jakovo, Jarkovo, Jakovo, sećamo se i toga. Okej, Jarko. Dobar dan, Surčin. Da. Glupost je bolest od koje ne pati bolesnik, već svi oko njega. Jarko. Bukvalno je malo falilo, tako završi rečenicu, jeste, predomislila se u poslednjoj sekundi. Da, setimo se samo, evo, kaže, koliko možete životariti sa 40.000 mesečno? Pa, mislim, ono, nekoliko dana. Jeste, tako je rekla, da. I to jedva. A znate da je to najmanja zarada, mislim, u Srbiji, da ljudi s tim žive, a? Ja sam šokiran. Jel da? Jel me zez? Da, ona ne... Brat! Koliko preživite mesec ovim, jel? Ja vam se divim. Naravno, na sve to ćemo nadovezati i njenu fotografiju i photoshopiranje sliniše nje i šefa im. Kad smo mi bili na protestu, da smo se kezili iz kafane. To je sigurno onako još jedan u nizu bisera Brnabićane. Evo i Ana, Nataša nam kaže da je jedna lepa stvar njenom ocu je danas 75. rođendan. Bravo. Neki živi zdrav. Vidite koliko lepih stvari... Imamo na Vidovdan. Na današnji dan rođena Milunka Savić. Ona bi bila Vojvođanka. Ne znam šta je to. Glupost je bolest. Aha, to si čitao, dobro. Jarkovo je biser, još jedan, to smo rekli. Ajmo da vidimo dalje. Zlata kaže, Ana je izabrana na premijersko mesto zato što je LGBT. Nije. Zato što je sposobna. Naravno. I kaže, time je vlast htjela da se ušlihta Evropi i pokaže kako smo mi na njihovom putu.
A smo na putu za Jarkov. Pa bolje da su izglasali nekog drugog. Dobro. Mile, kaže Neša Kriger, ma Mile otkazao Đokovića, a kamo li ustav? Šta mu ustav? Najbolji ste, braćo. Borba za demokratiju traje još od 90. barem kod mene. A što se tiče crkve, posle upokojenja Presvetog Pavla, to je jedna... nemojte ovo sad. Koja pravi kintu s državom, ja i dalje verujem u svoju ikonu i slavu, a ovi crkveni službenici ne mogu se odvratiti od moje pravoslavne vere. Dobro, dobro. Čovječe, ne mogu... Vidim poruku i stigne 10 novih. Da, Milošević je govor na Gazimestanu, jeste to, nas je baš onako poguralo u jednom dobrom pravcu. Niko vas ne sme da bije. 2012. 28. juna u Beogradu svirao Ozzy Osbourne. Dobro, to je lepa vest. Lepo podsjećanje. Kad je bio Ozzy Osbourne? 2012. Čovječ. Na današnji dan. I dalje je živ. Neverovatno. Neverovatno. Mislim, šta je čovjek, kako? Kakav život je ovaj... Pozdrav, momci, velika podrška za sve što radite na iskrenosti i humoru. Svakog jutra vas redovno gledam. Veliki pozdrav iz Subotice. Ja imam SBB. A, vi ste jedna od te dve zgrade u Subotici. Nije, znaš da su napisali da nisu samo dve zgrade. Kaže Milenko, moj komšija poštar je uvek govorio da je najgore biti školovan, a glup. I kaže, dodaje Milenko, pre tačno 30 godina na Vidovdan desila se jedna divna stvar. Izgubio sam nevinost. I od tad Milenko ništa. I to mi je to. I to je za to. Ovaj probo život. Probo vidio da znam. I batalio. Divo ruke, gotovo. Tako sam i duvan ostavio odmah, znaš. Da, neko je, da, evo ga, Crna Gora uzela kredit za autoput, pa im Kinezi rekli odavde do ovde je naše. Znaš da je bilo pre par godina, ne znam kako se to završilo sa Crnom Gorom, da su Kinezi došli kao imate neke dugove neizmirene. I sad, možda će nama da sad vam šaljemo izvršitelje, jel? Pa to će nama da se desi. Možda nam se i dešava, samo ne znamo. Što smo se uzajmljivali? Do duše, mi ćemo to da vraćamo. A čekaj, gde beše onaj tigar? Šta je s tigrom? Nešto mi je tigar, mi je nešto... Ni da mjaukne. Jok, depresivan kao u zološkom vrtu. Znači, nije mu ni do čega. Kakav ekonomski tigar. Neće ni da juri više za hranom, neće ništa. Sedi onako mrzovoljan, zatvoren, zatočen. Svi ga zezaju sa svih strana. Šta ćeš? Ajmo dalje da vidimo. Još nešto se lepo desilo na današnji dan. Ja sam se živo pripremala da se na sutrašnji dan rodim. Dobro. Nemoj, Žarko, kaže, uredite me svako jutro kad pomenete državnu službu. Pisao sam ranije da patim od angst i depresije. Sad sam završio u dnevnoj bolnici i pitanje je šta dalje. Žarko, borba, osmeh na lice. Nema druge. Nema. Možete anonimno, emisija je odlična, bavite se veoma aktuelnim temama. Mislim da bi ovu državu trebalo podsjetiti da ovdje žive i neka napredna deca koja su svojim radom i trudom zaslužili da budu đaci generacije, a na njih je sistem sve ove godine apsolutno zaboravio. Pa naravno, šta će nama pametna deca, kao kaže u rodama, nama trebaju pacovi. Kao dule pacovi, pametna školovana deca. Naravno, pa nije im u opisu interesovanja. Morat ćemo kad njih ispratimo da počnemo malo više da se bavimo i pametnom decom, ali i svom decom koju imamo. Jer ovo... Saša je dao titulu Ana Vojvotkinja od Jarkova. Bravo. Mogla bi bravo. Da je to stoji na Jovankinoj vili. Kaže... sigurno imam mojih 30 nepročitanih poruka, evo Aleksandre. Gledam sve da nismo čitali poruke, evo, da se ispravimo. Stvarno danas mnogo stiže. Nikola kaže, na današnji dan Mića Grčić je počeo sa uništavanjem EPS-a. Mm-hmm. Crkva pravi i pivo. Dobro. Dobar dan iz Banja Luke. Da li imate neki račun u banci ili SMS broj da mi... Da i mi pomognemo devojčici koja prodaje krofne. To je davno bilo. Ali i dalje, video sam juče ili prekjuče da je i dalje red na štrandu. Da... Imali smo broj, ja sam ga zaboravio. Ako neko zna, recite, pročitat ćemo ga odmah. Nema Šapića dok školu ne završi. Da vidimo dalje vaše poruke. I... Blokiram i beše grešnih, samoslužnih. I bre, i moj sad. Vidiš sad na Viberu isto vreme
blokiran. Nijedan nam zahtev Srđane nije usvojen od onoga naše najave marša na Luksemburg. Nije, morat ćemo da šetamo. Morat ćemo da hodamo, nema drugih. Prvo ću da šetam. Dobro, Ana je nivo ko razume, shvatit će i pametno me dosta. Pa pametno. Ne, ali znaš kako ona uvek ima te, mislim, ništa nismo čuli, pametno me dosta. Da, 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 da. Kako ti znaš šta je pametno dosta? Da li je njemu dosta ili nije? A puna je tih poštapalica, opštih mesta. E, vidi, ovo možda sam desi, kaže, legende, učite kineski na vreme, uskoro vodite emisiju, na tom jeziku bit ćete najgledaniji. Nećemo. A? Ne, mi nećemo. Znaš kako je Bata Živinović kada je radio neku... Mi se s njima nismo ništa dogovarali. Pa nismo, ali mi smo ti ovde, plaćamo porez, mi vraćamo te dugove. Pa nije problem da su oni iz svog džepa pa će da vraćaju, pa kažeš, ja, mi smo ti govorili, ali sad se snađi, nego ćemo mi da vraćamo. Ali vidi da pređemo, da znamo jezik, prijatelju, da vodimo emisiju. Bata kad je snimao neku reklamu za kinesko pivo, znaš, i daje intervju i pita ga voditeljka, eto, pa jel se nadate da će cela Kina piti to pivo, Walter? Ne mora cela, može pola, meni dosta. Tako i mi, nek nas gledaju tri ulice, mi smo dobri. Ne bi ja da učim njihov jezik, hvala im lepo. Pa morat ćeš ako ćeš, znaš, kako ćeš u autobus, kako ćeš kad odeš u poresku, kako ćeš, jer to ćemo sve morati da im sve ćemo to morati da im poklonimo, misliš, užas Boži. Ne znam, možemo li bar svoj jezik da zadržimo, mislim, kad smo sve drugo dali? Kad se nađemo mi sami, možemo. To može, većina, u getu. A većina je odlučila, razumeš, da to bude taman da imaju gde da dođu. Dino, čestitali smo, Bajram, čestitali smo, Vidovdan. Yes, nemoj mi se sad uključivati kao niste ovo, a što Vala ne pomenete. Pa, vi znate da ja najviše volim te gledalce koji dođu u 10:15 i kaže, a šta pričamo jutros? To niste pomenuli. Gledaj, sedi i gledaj. Čoveče, imaš E.ON. Imaš vrati, gledaj. Evo još jedan srećan Bajram, srećan Vidovdan, srećan rođendan, srećan, evo, izljubi smo se. Dobro. Ok, ajmo dalje, 10:21, čisto da znamo kad ćemo na reklame, Gile. Evo broja za pomoć Nini iz Novog Sada, devojčica koja prodaje krofne u Blicu. Aha, koja prodaje krofne u Blicu je bilo juče, dobro, evo ga, Blica juče, znači... Evo ga SMS broj, 161 na 3800. Eto, 161 šaljete na 3800. E, dobro, to je onda to. Jer to za Ninu, jel? Jeste. Dobro. Ovde ćemo da napravimo pauzu onda. Idemo sad da odradimo i druge reklame i da ostavimo i ovaj poslednji deo dovoljno vremena za vaše poruke kojih je stvarno stiglo dosta i hoćemo, evo, u finišu sezone da se s vama pre svega ispričamo dok ne krenemo na pauzu. Evo, pre pauze, Aleksandar kaže, i Bruce Lee je bio Kinez, izdefinisana, pa gde ti je masa? Halo, bre, zemljače, čko je jedna izdefinisana? To je to, masa je mama. Ajmo na pauzu. Ajmo. Evo, kolege nas ovde obaveštavaju šta sve se još dešavalo na Vidovdan, pa reče nam kolega kamerman, prva gej parada u svetu 1969. održana. Pa smo onda rekli da je... Potpisan mir, jel tako, Versajski? Mir jeste, tako je, kraj Prvog svetskog rata, počeo je nešto kasnije, ali je izazvan sarajevskim atentatom, a opet i potpis za kraj je bio... Od Vidovdana do Vidovdana. Od Vidovdana do Vidovdana, tako je. I da vidimo šta je još tu bilo, kaže... Evo, dok tražiš obrat, kaže, tigar nam izgleda malo pregladneo, pokisao od silnih kiša, jedva pretekao posle ovih poplava, tako da je mogao čika predsednik i neku drugu životinju da spomene, na primer, slona ili konja. Nadam se da ćete pročitati, niko to još nije pomenuo, a meni je strašan podatak. Ko veli batali, inženjere, lekare, Bog će da nas čuva, ali samo da imamo šta. U poplavama je oštećeno 19 zdravstvenih ustanova, šteta od 51 milion dinara, a u hram Svetog Save se ulaže 4 miliona evra, malo im 140 miliona. Ovako ulažemo u odbranu od poplava, evo kaže čovjek, molim vas, pročitajte, eto ga. Da, udar na vest u Kini, u kineskoj tomnici u Srbiji, neki ljudi šetaju po ulicama. Sad kažu ljudi 377 na 3030.
jer nije nas valjda neko zezno pa nam poslao onaj pogrešan broj. Majko, 377. Dakle, to je za devojčicu koja skuplja novac prodajući krofne za svog tatu. Meni se čini da je bio drugi broj. Možda je sam i ja prezupčio, nije isključeno. Na 30-30, dakle, a šaljete 377. 97. Tyson griza uši Holyfieldu na Vidovdan. Jeste, i to smo sad baš pričali u pauzi. Kaže, prethodne subote je toga bilo u braće Jerković, ali to nije sprečilo ljude da odu na hodanje. 20 petice su bile pune i kod Vuka se ispraznili, svi smo otišli do skupštine. Za srpski jezik se ove godine prijavilo samo 29 kandidata. Pa šta će kome srpski jezik? Vidite da to više nije na ceni. Ma kakav jezik? Pa kakav... Vidite da i ovi sriču što su u vlasti. I nove reči, tu ne može, toliko je živ jezik podivljao. Je. Da. Ne znameš, izneverovala, to je sad nova reč. Pričao mi je, radili smo pokojni Marko Živić i ja jedan serijal X i Ox za RTS, to je 2005-2006 bila. I nas dvojica, kao kratka je forma, neki jezički, gramatički problem i tu jedan divan profesor bio, mislim da se Vlada zove, zaboravio sam mu ime. Ove, i onda on objašnjava kako nešto ne može. I on je pričao nama, to kad smo snimali, kad je on studirao da je reč super bila nešto oko čega su se lingvisti, znaš, da li je to kolokvijalno, da li to treba da uđe, a kao ta reč super je bila onako, menjala je svašta i kao koristili. Sad zamisli, izneverovati. Iskasapili su nam jezik sa tim svojim... Kako je rekao moj sin, taj dedski sad, kao sad koji nose dede je dedski sad. Znači, jezik nam odlazi zajedno sa nama. Da, nije to nešto više. Ima jedna divna emisija, kratka forma, srpski na srpskom na Radio Beogradu. To ne bi bilo loše neki da malo slušaju. Anči nikada neće da kaže da partijski potiče iz G17. 2005. je bila PR opštinskog odbora G17 Savski Venac. Sedele smo zajedno i samo je nestala i jako sam se iznenadila kad je vaskrsla. Kaže, Anči je prvo bila PR opštinskog odbora G17 plus Savski Venac. Brnaba! Kaže, sedele smo jedna pored druge. Taj G17 je Akademija mladih lidera. Da. To je rasadnik. Evo, kaže žena, verujem da ne laže, što bi. Probale, što bi izmislila takvu priču, sedele smo zajedno na opštinskom odboru G17, mislim. Hvatala me za nogu. Dubocivo. Tako sam je zapamtio. Dobacivala mi, da. Uće mu na fukicu. Upravo, dodela diploma savršenim studentima. Svršenima. Svršenim studentima na poslovnom i pravnom... Samo jedan savršeni. Da, bravo. I pravnom fakultetu Beogradu, Mladenovcu. Veliki zastoj na putu, ali uskoro novih 200 službenika na državnim jaslama. Čestitamo svima. Dobro. Dejan kaže, aman ljudi, vest godine na Vidovdan ove godine. Tadić ostao jedini član stranke, samo Falov izašao. Na današnji dan? Pa, kaže Dejan, ne znam. Nisam video tu vest. Sonja kaže, za devojčicu sa krofnama se šalje 161 na 3800. Dobro. Jeste, čoveče. Za Nininog tatu je 161 na 3800. Eto, vidiš, a malo pre stiglo 377. Evo je slika ovde za Nininog tatu, Zoranu Ninkoviću. Pomozimo Zoranu Ninkoviću. Možda su dve različite... Moguće, ne znam. ...organizacije humanitarne, možda je to. Najbolji voditelji. Nisam iz Beograda, ali znam da postoje ulice Grčić M. Miloša Gospodara, ne znam da li ima bulevar Aleksandra Velikog, ako nema, dajte mu, pa nek ide u istoriju, dobro. Kaže, na današnji dan otvara se obilaznica oko Beograda. Lepo je biti glup, možeš jednog dana postati premijer. Dobro. Čekaj, deo, pobeže mi poruka. Brnaba bila PR, aha, ha, ha. Da, preako je, da ona je bila PR. Trebala ona da kaže nešto. Da sastavi smisleno rečenicu. Znaš engleski? Znam, malo srpski je frk. Da, engleski će lakše. Vi ste sjajni, gledam vas sve dok ne počne reality zadruga u takozvanom parlamentu. Oni su ipak bolji zabavljači. Jesu. Ali nekad odu u tragediju. Nekad to i razvuče se. Uuu, da.
To ti je kao u stand-up komediji kad pre tebe, ako je grupni neki nastupan, nastupa neki koji prekuca vreme, duže nastupa i nije baš toliko dobar. Znaš, pa ti usere i tvoj nastup jer ti treba 5 minuta da se ti vratiš na, da publiku resetuješ, da ga zaboravi. Negde, e, i tako ti i sa skupštinom. Znači, ova uzme banku, priča, priča, ti premotavaš dok te prst ne zaboli i evo ga neki opozicionar, taman pomisliš sad će nešto pametno da kaže, po poslovniku ne može, po poslovniku sledeće, reč ima Brnabić. I onda opet. I opet, oh. Da. Pa preseku sa Jovanovim, znaš, tako jest. Da. Njega još i hoću da čuje. Ja zato to sve vraćam. Nema ništa live da gledam, jer nema šanse, bre, u real time-u. To ne ide. Braćo, svaka čast Vidovdanu kao prazniku, neka je sa srećom svoj srpskoj braći, ali samo ne znam šta nam se pametno desilo na taj veliki praznik. Samo grdila, pa nek bar ovaj prođe bez nekog kermesa, kaže Mihajlo. Dobro. Au, majko mila, šta je poruka? Vijesti iz budućnosti. Možda i Vučić na neki Vidovdan ode u istoriju. Kaže, nije bila PR u G17, nego u G17. U G17. Dobro, neka je, šta to je? Ja sam poslao poruku mentalnom razgibavanju na Vidovdan. Dobro. A studenti danas skup u 14 časova stop nasilju. Stani da vidimo. A evo ljudi kažu, nisi prezupčio Mare, onaj drugi broj je samo bila druga strana otvorena za njega. Dobro, da, dve različite organizacije, super, razumeli smo to, važno je da se za dete skupi lova, odnosno za tatu, a kad je ona već tako vredna i dobra, treba da pomognemo svi. Hapsi, šta je ovo, koliko vaših poruka. Da, ja ne mogu da uopšte... Pokušam da otvorimo i ove neke gde imamo mnogo poruka koje su se nakupile. I još ovako kad pozovu u sred čitanja poruke. Kaže, gledam uz vraćanje, ali da vam kažem na kakvo ste me razmišljanje naveli. Željko bi da bude Mask. Evo, neko je već to pomenuo. Da, da. Srki je pominjao malo pre i vi, vidim, primećujete da bi on mogao da bude naš veliki naučnik. Minimum. Minimum. Da mu se dodeli neka titula. Viš, čovjek vidi... On, ispred svog vremena. To sam teo da kažem, za 20 godina će biti, mi se sprdali, a vidi ga šta nam je ostavio. Gde si parkirao, Mare? Pa tu na krovu imam, znaš, mesto. Sjajno. Nikola kaže, vidi, on se bazira na kineskom tržištu. Srki San i Mare Si. I Mare Si. A gledalaca milijardu i nešto. Sponzor Telekom Kina. A kasa samo radi cangr cangr. Cangr cangr. Share u PM. Srki San, od sad stand-up na stadionu Rajko Mitić. A još toliko gledalaca čeka ispred. Mm-hmm. To će biti... That will be the day. Dobro, i ovde ima puno poruka. Ajde da vas sve ispoštujemo. Zaslužili ste. Hvata me za nogu. Gej 17+. Prvo ovo, Vojvoda, a sad ovo. Ona nema za šta da se proziva, nego da je muško i gej već koji put. Pa da li makar vi imate neki nivo, pobogu? Jelena nas pita. Nemamo. Nemamo nikakav. nikakav nivo. Ne, pa dobro. Odavno sam ja spušten ispod svakog nivoa. Ispod svakog nivoa, nema. Zemlja nam je u ruševinama. Sve je za humor. Kaže, ne mešajte sveštenstvo i Boga, nije to baš isto. Kako ne mešamo? Nije? Pa kako nije? Ja sam i ne mešamo. Ja sam ubeđen, pa ja sam izgleda pomešao srki, ali zar nije lepo rečeno? Da ovi ljudi koji su se dole, koji imaju šaru, da imaju link. Pa nisam ja to čuo od... Od ovog, od ovog. Šalim se, naravno. Nekako to su i dalje samo ljudi, jel tako? Istina je stvoritelj prema tome. Bila je piljar u vrtiću, ali je dobila otkaz. Ko? Pa vjerojatno Brnabićka. Nemoj, zamerit će nam Jelena, čoveč. Jelena. Nemoj, vidiš da kaže da je... Da li imate neki nivo? Kakav nivo? Kakav nivo, Jelena, si normalno. Da Žeksa lansiramo u svemir da istražuje. Joj, Milice, joj. Bar bi se neki red u svemiru znao, da? Da, bar bi se nešto znalo, da. Kaže, nije problem u tome što je helikopter poleteo, već što je umesto na Batajnicu gde trebalo da sleti upućen na Nikolu Teslu, a sve zbog vođinog političkog marketinga. Uzgred, juče su nas ovde na jugu ceo dan nadletali helikopteri. Da, vidim, Milice, da ste i vi potpali pod propagandu
Šolaka i njegovih oficira na terenu i ovo, mislim... Nemoj, Mare, treba ovi iz Luksemburga da nam upumpaju lovu, inače će Kinezi žive da nas odaju. Taj slučaj helikopter je odavno rešen. Da li su nam dobri naprednjaci rekli da je major Omer Mehić bio pijan? Jeste. I eto vam šta, a ne može pijan da vozi helikopter, čovjek? Ne može. Eto. Pa sve je rešeno, pa je rekao Batagaša i da je rešio slučaj ovog što Nemci čuvaju, ubistvo Olivera Ivanovića. Rešen je slučaj, druže. Znači, ne kao znamo, ne. Imamo indicije. Ma jo! Adaktirano. Spakovano u povezu zlatnom kod Batagaše. E sad jedino što je i dalje Oliverova porodica, ne zna ko je taj čovjek, Aloj, ne zna ni nemačka ambasada, ne zna ni nemačka država, ne zna niko. Zato što ga dobro krije. I od sebe su ga sakrali. Ozbiljan je Batagaša. Tražili su nešto da im se objasni zašto, ovakog ko... Ovakvog ste čoveka našli da smenjujete barabe. Ne, evo, juče reče premijerka, ni jedan razlog nismo čuli. Ni jedan razlog zašto treba da bude smenjen. I non stop to. Evo i dalje nisam čula ni jedan razlog. Pa šta slušaš? Vidiš šta ti priča čovek? A ne razumem. 28. juna 1960. godine osnovan univerzitet u Novom Sadu. Dobro, to nam je nekad bilo važno, sad škola, sad više nije, kaže Gile, ništa, bitno jer je kraj. Želim vam odličan odmor, zaslužen skroz, ja bog me neću dolaziti u Srbiju, to je sigurno pozdrav iz Guangzhoua, Kina. Pa iz sad Kine, ćeš, sad ćeš ti doći kad ovi tvoji... Nemoj budu... da dolaziš, moli, pregovaraj, nudi, samo da... Ajmo, Srki, još po jednu poruku, pa da idemo dalje u ovaj tmurni dan. Evo, da, ovo smo čitali, druga Jelena sad piše, Anine Bisere. Kao što je rekao predsjednik Vučić, znači kad je rođen Isus, to sam tačno zaista i najbolje to definisao, 14. februara se valjda rodio Isus Hrist, ja mislim. Samo bi nam srušilo sistem, pokidalo mreže, sve bi kolaboriralo. Da, imala je i to. Kolaborir. I pokušavala je nekoliko puta, da. Lepo što smo se sjetili, naša emisija je naravno kratka, da bismo se prisjetili svih neverovatnih izjava i načina ponašanja i delanja premijerke Ane Brnabić. Još jednom samo da vas podsjetim da je to najvažnija izvršna vlast u ovoj zemlji. Pa sad... Dobro je da smo i živi, braćo i sestre. Dobro je. Brutal. Da smo i ovaj Vidovdan svi dočekali. Hvala vam što ste i ovo jutro proveli sa nama. Sutra smo još svi ovde na okupu. Jeste, i u petak se uključujemo online, ti jeste. Odavde. Gledat ćemo i ova posljednja dva dana, naročito kad Crki bude na putu, a i sutra da najviše vremena posvetimo vašim porukama, jer evo, ja važno nam je da vi što više kažete svoje mišljenje, a i zaslužili ste svojim svakodnevnim učešćem u ovoj emisiji. Hvala našim kolegama koje zajedno s nama realizuju ovaj show i sutra se vidimo. Reality. Ovaj reality i sutra u 9 nastavljamo dalje. Ćao narode! Pozdrav!